Poštovana rastavnog publiku, velika mi je čast da najavim Dunju Majstorović iz kompanije Siemens Energy, koja će voditi diskusiju o veoma aktualnoj temi, stanju sajberbezbednosti u Srbiji. Dunja, ja bih predstavio, ako može, ove naše učesnike. To su Sergej Stolić, A1 Srbija, Aleksandar Kostadinović, RNIC, Daniela Adrović, Nacionalni CERT Ratel, Viktor Varga, Unicom Telekom, Sergej Petković, Nova Defense i Darko Šeković, FIN, CIRT, Udruženje banaka Srbije. Dunja, izvolite. Hvala. Dobar dan svima. Hvala vam što ste nam se pridružili. Imamo vrlo interesantnu temu danas. Aktuelno, odnosno trenutno stanje sajber bezbednosti u našoj zemlji. Imamo vrlo interesantne sagovornike. Osim vrlo kratkog uvoda, ja ću reći i nešto više o svakom i onda ćemo ući u tematiku. Kao što bonton nalaže, prvo ću vam predstaviti svoje sagovornike, pa onda na kraju sebe. Tu nam je Daniela Andrović, viši savjetnik za informacionu bezbednost u Nacionalnom CERT-u. Da podsjetim, Nacionalni CERT je osnovan 2017. godine u sklopu RATEL-a. Bavi se upravljanjem i analizom incidenata, pripremom godišnjih izveštaja o stanju informacione bezbednosti na nacionalnom nivou, držanjem obuka, izradom uputstava za IKT sisteme od posebnog značaja i još što šta o čemu ćemo pričati sa Danielom. Zatim Aleksandar Kostadinović, kolega inženjer iz RNIC-a, fondacije koja upravlja registrom nacionalnih internet domena. Aleksandar će nam reći malo više o ulozi RNIC CERT-a i razrešavanju i sprečavanju određenih vrsta sajber napada sa kojima se danas suočavamo. Jedan od sagovornika iz privrede, Sergej Stolić, menadžer programa IKT proizvoda u A1 Srbija. Od Sergeja ćemo čuti neke interesantne novosti na temu bezbednosti krajnjih korisnika, odnosno u slučaju mobilnih korisnika. Zatim Viktor Varga, business development manager iz Unicom Telekoma, će nam također približiti situaciju u privredi, ali ovaj put sa više fokusa na biznis korisnike, pre nego individualne korisnike, to je fizička lica. Još jedan sagovornik iz privrede i još jedan Sergej. Ovaj put Sergej Petković Santoš Karvalju, direktor operacije Orion Telekomu sa bogatim iskustvom u telekomunikacijama i danas će sa nama podeliti svoja zapažanja ispred Nova Defense, Orionove jedinice za kibernetičku bezbednost. I konačno tu nam je Darko Šehović. Darko nam se pridružuje ispred finansijskog CERT-a, tako da ćemo u sklopu ovog panela pokriti zaista širok spektar različitih sektora. Počet ću sa pitanjem za Sergej iz Nova Defense. Kako izgleda sajber bezbednost kod telekomunikacionog operatera? Gde je tu vaš fokus? Pa Sergej, izvolite. Samo da proverim ili upolje. Jeste. Čujemo se. Čujemo se. Možete ponoviti pitanje? Kako izgleda sajber bezbednost iz perspektive telekomunikacijalnog operatera i gde je tu vaš fokus? Pa kao. Najviše. Pa evo ovde, mislim, kako da kažem, tu su kolege koji, mislim, svi mi koji se nalazimo na telekomunikacijalnoj strani, vidimo cyber security, odnosno kibernetičku bezbednost pre nego što je bila kibernetička bezbednost. U svakom slučaju, mi smo, da kažemo, na nekom svakodnevnom nivou vidimo određene pretnje koje se dešavaju ka našim krajnjim korisnicima i ka nama. I, da kažem, to je postalo toliko svakodnevnica i među telekomunikacijom, da kažem, među kolegama koji rade u telekomunikacijama i na kritičnoj infrastrukturi postoji već, da kažemo, zasićenje kad je u pitanju neka vrsta obrade svih tih podataka. Mogu kažem, na primjer, iz iskustva da DDoS napad je nešto što većina inženjera više ne gleda kao sigurnosni incident, već kao nešto što je normalno dešavanje koje se dešava svakodnevno. Ono što je, da kažem, ja sam te ovom prilikom da kažem da negde 2014. na primjer, mi kao telko operator smo imali jedan incident koji bili smo deo jednog globalnog napada i taj globalni napad je bio napad na jednog proizvođača opreme koji je startovan i da danas se sećam 13. maja 2014. godine u Brazilu i onda je postepeno po nekim, da kažemo, vremenskim zonama se palio
odnosno gasio svaki uređaj tog proizvođača kako je dolazio ka Evropi i onda jednostavno to se desilo i ovdje. I negdje tu smo, da kažemo, presekli neku, doneli neku poslovnu odluku koju smo rekli, ok, ovo više nema smisla, mislim, u smislu koliko se ovo sve dešava, moramo da se pozabavimo, da kažemo, kibernetičkom bezbednošću, formirali smo tu jedinicu, prvu jedinicu, poslije toga i zasebnu organizacijonu jedinicu u smislu toga i zasebno pravno lice, iz razloga zato što je investicija previše velika da bi to moglo da bude samo Orion Telekom, nego mora da se brani, mislim, moramo da se okrenemo i ka tržištu. Otprilike, znači, pakleno izgleda. Jasno. Hajde da pitamo Viktora iz Unicom Telekoma, možda Sergej može kasnije opet da se nadoveže na tu temu, s obzirom da i vi imate kompanije kao korisnike. Šta su vaše najpopularnije CyberSec usluge? I onda dodatno, šta vam korisnici najviše traže, a šta ne traže, a vi mislite da bi trebalo da traže? Što se tiče naših cyber security usluga, mi smo svakako gledali od nekog samog početka da mi probamo da vidimo šta je ono što je korisnicima potrebno. Naravno, ja mislim da nije najbolji pristup da se samo ode na neki sastanak ili pa da se sasluša druga strana, pa da se saslušaju ti zahtevi i da se jedan na jedan odgovori. Naravno, to je itekako potrebno. Ali, sa druge strane, opet mi imamo dugogodišnju ekspertizu i kao sistem integratori radimo i sa različitim rešenjima. Samim tim imamo malo onako i kritičniji pogled ako pričamo o nekim tehničkim rešenjima, a svakako postoji i neko iskustvo u smislu napada, mogućih scenarija i kako to da se, kako da se obezbedimo protiv toga. Ono kako smo mi smislili neke, osim toga kako radimo kao sistem integratori gde isporučujemo neka specifična rešenja za ono što je korisnik svestan da mu je potrebno. Pored toga smo napravili 10 nekih servisa koji su lepo umotani u paketiće, u smislu toga da svaki taj paketić targetira neki specifičan rizik. Znači, to su neki opšti rizici i opšta rešenja koje vrše zaštitu protiv tih rizika. I sad opet, to smo mi umotali kao uslugu i to je vrlo bitno reći. Znači, to nije još ono yet another software za servis, u smislu da neće kupiti neku kutiju on-premise, već ćemo mi to prodati kao neki servis na nekoj mesečnoj bazi, već u sve te usluge su svi potrebni, da tako kažemo, ingredijenti, sastojci, znači i sama tehnologija, i ljudi, i procesi. Tako da to je sveto trojstvo u obavljanju security operacija. I naravno, ti servisi treba da budu jednostavni za korisnika i da budu servisno orijentisani. Evo da dam jedan primer. Naprimjer, imamo servis koji se zove zaštita aplikacija. Tu zaštita aplikacija mislimo na zaštitu web aplikacija, što znači da opet, kažem, kad pričamo tehnološkim jezikom i ne prodajemo web application firewall, mi ne prodajemo DDoS zaštitu, već prodajemo zaštitu koja holistički štiti taj neki segment poslovanja, u ovom slučaju neki web servis. Znači, ispod haube svakako tu imamo i web application firewall, imamo i DDoS zaštitu u cloudu, u smislu odbrana od volumetrijskih napada, DDoS zaštitu on-premise u našem data centru za zaštitu od aplikativnih napada, ukoliko je korisnik u mogućnosti, možemo da spustimo EDR klijent na sam web server. I na taj način, kažem opet, ne rešavamo neki tehnički problem, neku tehničku kontrolu, već rešavamo potpunu zaštitu koliko god je to moguće, uz to da se mi bavimo implementacijom i praćenjem tih rešenja, da korisnik ne treba da ulaže svoje vreme da uči neke specifične tehnologije. Ali svakako korisnik treba da se umeša u taj proces i... Pa korisnik treba da se umeša, mislim, ajde, ako je, to je dobar šlagvort, kad se priča o nekom outsourcingu, nemoguće je sve outsourcovati. Znači, potrebno je i kod korisnika da razume problematiku, da bude svestan koji su to problemi i šta treba da se uradi i na koji način da se planiraju ovakve stvari. Naravno, uvek tu mi možemo da pomognemo malo, ali nije moguće sve
stvari u potpunosti outsourcovati, ali ono što jeste moguće, to je i cilj da se, da se prebaci na neku drugu stranu, na stranu servisa, da, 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 da opet ovaj ekipa koja je posvećena tome, koja može to dobro da uradi, da, da to breme praktično nema kompanije koja je uzela taj servis. Jasno, hvala na sjajnom odgovoru. Ono što bih možda dodala jeste da korisnici često steknu to iskustvo zato što prođu kroz napad, pa onda traže servis ili to jest uslugu koja će ih zaštititi od toga u budućnosti. Najčešće je tako, da. Jasno. Tu smo do sada pričali najčešće o preduzećima, odnosno o nekim biznis korisnicima. Imam ovdje kolegu iz A1 Srbija, gde imaju određen proizvod koji se bavi krajnjim korisnicima. U posljednjem periodu dosta govoriti i okrenuti ste sajber bezbednosti samih krajnjih, odnosno mobilnih korisnika. Kako je došlo do toga da se jedan mobilni operator na to fokusira i podelite samo neke iskustva o, o proizvodu koji da. Pa evo, A1 je deo Telekom Austrija grupe, poslujemo u 7 zemalja i kao tradicionalni servisi, iznajmljivanje infrastrukture, povezivanje, connectivity, IoT, cloud, znači to su neki servisi koje svi operateri nude. Na nivou grupe smo formirali cyber security strategiju, odnosno jedan segment koji nam je izuzetno važan u poslovanju, kako za poslovne korisnike, tako i za fizička lica, u smislu podizanja svesti o cyber bezbednosti, o neophodnosti, dakle da na internetu nismo bezbedni, posebno u vreme korone i u posljednje vreme gde poslovanje se prebacilo potpuno remote, onda na hibridni način poslovanja, i fizička lica mnogo koriste internet, tako da smo na nivou grupe iznikao jedan proizvod koji se sada koristi u većini zemalja A1 Telekom Austrija grupe. Kod nas nosi naziv A1Net Protect, a radi se o rješenju gde ste zaštićeni dok surfujete na A1 mreži. Dakle, dok ste na internetu, vi kada posećujete neki maliciozni sajt, dakle, kada kliknete na neki link, on vas vodi negde, ukoliko je sajt maliciozan, odnosno na listi malicioznih sajtova, mi vas upozorimo da ne treba tamo da idete, ali vas ne sprečavamo, dakle može korisnik da nastavi. Ka toj lokaciji takođe zaštićeni ste i dok, ako taj link stigne putem maila ili putem nekih od popularnih web, odnosno messengera, dakle bilo da je pitanje Facebook Messenger, WhatsApp, Viber, dakle u tom smislu ste zaštićeni. A o pretnjama na internetu, evo govori, daću vam podatak iz septembra, samo u našoj mreži, znači bilo je preko 20 miliona napada, odnosno 20 miliona odbrana putem tog servisa. Pohvalio bih se i brojem korisnika, dakle imamo 300.000 korisnika, da, prešli smo tu cifru. Ta cifra obuhvata i fizička lica i poslovne korisnike, s tim što je najveći deo poslovnih korisnika, ali rješenje namenjeno ipak tom nekom segmentu fizičkih lica ili manjih poslovnih korisnika, obzirom da je rješenje za zaštitu dok surfujete na mreži, dakle uređaj kad ste offline nije zaštićen. Praktično svaki šesti korisnik je bio izložen napadu. Dakle, od tih 300.000, 50.000 je imalo napad i to višestruke napade. Dakle, pričamo o raznim vrstama, o phishingu, o pokušaju krađe podataka, o malverima, o crypto coin minerima, tako da u tom smislu hteli smo i da podignemo svest i van firme, ali i u firmi kroz edukaciju i korisnika i zaposlenih. I mislim da smo uspeli u tome. Iako se sad nalazimo se na nekom polju koje možda više nije polje samo telko operatera, nego imate IT firme, sistem integratore koji su na tom polju daleko uspešniji, daleko iskusniji sa mnogo boljim kadrom. Ali mislim da ovo ide na ruku jednima i drugima, to podizanje svesti i jednostavno pružamo bolje korisničko iskustvo samom tom korisniku. Ja moram da podijelim moje razmišljanje iz ugla mrežnog inženjera. Čula sam za jedno takvo rješenje pre par godina i instant sam pomislila dodatan latency, dodatno neko usporavanje u komunikaciji, jer taj saobraćaj negde mora da se monitoriše. Tako da drago mi je da vidim da postoji uspešan projekat. Nemamo, čak šta više, imamo pozitivne iskustva korisnika, znači nema latency ni u
ni u samom, dakle mi ne monitorišemo saobraćaj, jednostavno samo upozoravamo korisnika kada je u pitanju maliciozan web sajt, pri čemu ga opet ne sprečavamo da ode na tu lokaciju. Dakle, potpuno je korisničko iskustvo tu na jednom višem nivou. Osim marketinga, kako povećati svest krajnjih korisnika, privoliti ih da koriste takve usluge? Pa evo, sad opet se ponavljam, ali edukacija je stvarno nešto što mi smo unutar kompanije, dakle, pre svega proizvod treba da bude jednostavan, jednostavan za razumevanje, jednostavan za aktivaciju, jednostavan za korišćenje. I podizanje te svesti da mi je zaista nešto neophodno, da nisam siguran na internetu. To je ono sad razmišljanje ne samo u Srbiji, nego uopšte neće se to meni desiti, nikad mi se nije desilo da mi je stala firma ili nisam imao problem krađe podataka i tako dalje, ali to se i tekako dešava. Evo sad je ovde među prisutnima možda pitanje koliko vas ima zaštitu na mobilnom telefonu. Svi imamo na računarima, ali na mobilnom telefonu je ta penetracija još uvijek mala. Mogu da podignu ruku koja ima zaštitu, baš na mobilu. Dobro, ovo je. Ok, možda neki 25%, kako sam uspeo brzo da prebrojim. Da. Brzo statistika. A kompromitacija mobilnih uređaja se zapravo smatra za najvredniju što se tiče iz perspektive hakera. Opšte je poznato da je na dark webu zapravo najskuplji zero-day exploit operacionog sistema mobilnog telefona, na primjer. E sad, okej, ovdje pričamo o zaštiti u toku surfovanja na webu, ali mobilni telefoni su zaista postali onako vredna meta, tako da tu definitivno opreza nikad dosta. Hvala. Hajde da uključimo naše kolege iz, da kažem, koji su bliže onako nekom državnom ili javnom sektoru. Pitaćemo Danijelu iz Ratela. Danijela, skoro smo zajedno učestvovali na nekom panelu gde ste imali interesantne podatke baš o ovoj temi, o stanju informacione bezbednosti na nacionalnom nivou, pa ću vas zamoliti da podelite i sa ovom publikom šta kaže izveštaj nacionalnog CERT-a. Jeste, nacionalni CERT prati stanje informacione bezbednosti na nacionalnom nivou i na osnovu prijava koje su stigle u nacionalni CERT u toku 2021. godine ono što se izdvojilo je phishing kao najčešći napad koji je prijavljivan, a takođe iskorišćavanje ranjivosti sistema i detektovanje instalacije malvera i to trojanca. Nacionalni CERT takođe prikuplja i obrađuje statističke podatke o incidentima IKT sistema od posebnog značaja i ono što smo primetili za prošlu godinu, za 2021. ono što se izdvojilo na prvo mesto je skeniranje portova. Bez obzira što je ovo automatizovan proces, ne treba ga zanemariti što se pojavi u tolikom broju, jer pre svakog napada vrši se i provera otvorenih portova koji se servisi koriste i traže se potencijalne ranjivosti da bi usledio primarni napad. Ovo skeniranje portova je primećeno najviše u oblasti zdravstva, saobraćaja, digitalne infrastrukture i u oblasti elektronskih komunikacija. Ono što se sledeće izdvojilo je bio pokušaj otkrivanja kredencijala i to u oblasti energetike, zatim pokušaj iskorišćavanja ranjivosti sistema u oblasti bankarstva i finansijskog tržišta i izdvojio se takođe trojanac i to u oblasti korišćenja IKT sistema u organima javne vlasti. Ono što je zajedničko za oba ova izveštaja, ono što smo primetili je iskorišćavanje ranjivosti sistema i detekovanje trojanca, što je svakako ukazalo na veliki značaj korišćenja antivirus programa i na veliki značaj analize i upravljanja ranjivostima, kao i redovno ažuriranje sistema. Da, prevencija je najbolji lek. Danijela, 2020. godine smo imali onaj čuveni ransomware napad u Novom Sadu. Ja sam negde najviše prisustvovala događajima koji su direktno usledili nakon tog događaja ili su bili u toku. Naravno, u toku samog incidenta je mnogo nepoznanica, ali sada verujem da je prošlo dovoljno vremena da možemo da pogledamo unazad i sagledamo čitavu situaciju. Da li iz vaše perspektive državna uprava danas spremnija da se suoči
sa takvim izazovima, šta se u principu promenilo? Bez obzira na ogromne napore zaposlenih, taj incident se dogodio. Blokiran je sistem Novog Sada, a ono što možemo mi iz nacionalnog CERT-a da primetimo u odnosu na te godine i ovu situaciju sada, je da smo naučili tada, nažalost, na tim greškama koliko je edukacija bitna, i to ne samo sistem inženjera, već i edukacija svih zaposlenih. Tako da je nacionalni CERT sproveo nekoliko ciklusa obuka. Obuke su se ticale primjene mera zaštite i izrade akta o bezbednosti. Tim obuke su bile pripremljene ne samo za sistem inženjere, već i za pravnike koji bi trebalo aktivno da učestvuju u izradi akta o bezbednosti, da to ne bi ostalo samo napisano na papiru, rađeno i na implementaciji. Zatim su se držale tehničke obuke, baš za sistem inženjere. Obuke su se držale na virtualnoj platformi za simuliranje cyber incidenata. Obuke su se držale nekoliko ciklusa, ovaj poslednji ciklus je još uvek u toku. I ono što je takođe značajno za taj period je da postoji inspekcijski nadzor, a taj inspekcijski nadzor ima takođe i savjetodavnu ulogu. I svaki izveštaj koji napravi inspektor se dostavlja rukovodiocima, odnosno donosiocima odluka, koji na osnovu stanja sistema kojim rukovode mogu da vide gde su slabosti i da predvide u svojim budžetima, da predvide nova ulaganja kako u novu opremu, tako i u edukaciju zaposlenih. Odlično, hvala na odgovoru. Možda bih vas još pitala, imali smo, mislim da je to bio baš prethodni RSOG ili potencijalno RNIC, bila ona anketa građanstva, koliko verujem. Bilo je vrlo interesantno pitanje ko je odgovoran za moju bezbednost ili tako nešto. Jedan ozbiljan procenat ljudi je mislio da je to nečija odgovornost nekog drugog. Jeste. Ono što smo primetili u tom upitniku koji je rađen početkom ove godine, kao odgovori su dati da zaista pojedinac smatra da nije odgovornost na njemu, već na pružaocima usluga. Tako da prosto još uvek tu postoji prostora i da se podiže i svest javnosti i građanstva i zaposlenih da bi odgovornije postupali i sa svojim podacima i podacima korisnika i sa poverljivim podacima. Također jedna bitna informacija koja mi se tada podelila, bilo loše da ponovimo, kako mogu korisnici da se obrate nacionalnom CERT-u? Nacionalni CERT ima svoj sajt www.cert.rs. Incidenti se prijavljuju putem kontakt forme koja se nalazi na tom sajtu. Zatim postoji adresa info@cert.rs, kao i dežuran telefon koji je dostupan 24 sata svakog dana 062 20 20 30. Takođe na sajtu CERT-a svakodnevno objavljujemo savete, obaveštenja i brošure o aktuelnim pretnjama, gde se mogu informisati kako građani, tako i privredni subjekti. Odlično, hvala lepo na podeljenim informacijama. Pa uključila bih kolegu Aleksandra iz RNIC-a. I tu smo pre nekih mesec dana imali, da kažem, obiman DDoS napad, o čemu ste vi obavestili javnost na vašem sajtu. Svako ko je zainteresovan za detalje može pogledati. Mislim da je onako prilično opširno objašnjeno koliko je to moguće. Međutim, bilo je i prevarnih akcija vezanim sa domenima RFZO, e-upravu i zelene sertifikate. Recite nam malo više o radu RNIC CERT-a i kako ste se izborili sa tim izazovima. Dobar dan svima. Nemam nešto novo da vam kažem vezano za DDoS napad, tako da bih to prosto zaobišao. Ove druge teme su interesantnije. RNIC CERT je osnovan sa ciljem da bude mesto gde se prijavljuju zlonamerni domeni. I te koje ste pomenuli spadaju u grupu namerno registrovanih zlonamerno. Postoje, da tako kažem, dva tipa domena koji mogu da naprave problem korisnicima. Jedni su oni regularno registrovani, gde
je prosto napadnut sajt, hakovan i tako dalje, i korisnik ima regularan web sajt, ali pored toga ima neki malver na njemu, eventualno phishing i tako dalje. To je jedna grupa prijavljenih domena, a druga je oni koji su sa ciljem zlonamerno registrovani da prevare, gde se u samom domenu vidi da je pokušaj prevare korisnika da se od njih iznudi neki podatak ili nešto slično. To je neka mala razlika u domenu. Tako je, ono da, nula, o, sa dve tačke i tako dalje. U prvom slučaju, kad god dobijemo prijavu, mi reagujemo tako što obaveštavamo i ovlašćenog registra gde je domen registrovan, s obzirom da je u najvećem procentu ovlašćeni registar i hosting provider za taj sajt, naravno to nije daleko od 100% slučajeva, ali u velikom procentu, i obaveštavamo registranta da može da skine svoj sajt ili da ga zaštiti ili da ga prosto sredi. I nakon toga prijavljujemo jeli, nacionalnom CERT-u, na tom formularu smo redovno. Što se tiče drugih, mi imamo mehanizam koji nam omogućava naši opšti uslovi za registraciju domena, da suspendujemo, da blokiramo domene, jer svi ti zlonamerno registrovani koji podsjećaju na nešto za što treba da vas prevari taj domen, su registrovani sa lažnim podacima. I kad god mi posumnjamo u lažne podatke, mi možemo taj domen, znači to nam je prosto izgovor, jer tako stoji u opštim uslovima, da ga suspendujemo, da kontaktiramo ili ovlašćeni registar kontaktira vlasnika i naravno u 100% slučajeva ne dobija odgovor jer je to pokušaj prevare. A za ogroman broj tih domena, RFZO sa nulom, gov i slične, registrant je bio, ne znam, kapetan Kuka iz Milvokija u Srbiji. Nema potrebe da to nešto posebno proveravate, prosto jasno je. I bilo je jako puno tih domena, recimo 2021. koji su blokirani i nikad nismo dobili odgovor od korisnika i svi su bazirani na tome pokušaj prevare linkovima ka zelenim sertifikatima, ka e-upravi, ka softveru za vakcinaciju, KRFZO i tako dalje. Postoji anegdota u koju ne smem da se zakunem da je tačna, da je neko zvao i kaže ja sam prodao zelene sertifikate što ste mi blokirali sajt, meni to sad neće da radi. Znači, to je došlo do mene, ne garantujem da je tačno, ali prosto, eto, postoji i ta informacija. Treba da se žali CERT-u. Dajte nam neki praktičan primjer. Sigurno sam da je bilo dosta takvih situacija, posebno 2020. i 2021. godine. Pa bilo nešto je izašlo i u javnost. E-crtica uprava, crtica gov.rs ili slično. Znači, pokušaj neki ili umjesto O najčešće da bude nula, O sa dve tačke i tako dalje. I onda ljudi ne obrate pažnju kad dobiju link. Vi nikad nećete ukucati takav domen da odete na takav sajt, ali obično dobijate link proveri ovo, klikni ovde i tako dalje. I to je način da prevarite ljude, pogotovo mi koji nosimo naočare za čitanje, lako bismo se prešli oko toga. Imam jednu anegdotu vezanu za phishing trening zaposlenih. Ideja je da se zaposlenima pošalje neki phishing mail sa ciljem da se prosto testira awareness, jel? Svesnost information security izazova, gde je poslato 10 mailova sa brojačem koliko je individualnih različitih ljudi kliknulo na link i kažu kliknulo je 11 ljudi. Kako? Pa tako što je jedan čovek kliknuo na link i sad ideja je bila samo da se izbroji, ne da nešto taj link pokaže. I onda je rekao kolegi koji je sedao pored njega, meni ovo ne radi, ajde probaj ti. I tako su došli do 11. Tako da, sve jasno. Konačno smo došli do Darka. Ovde smo pričali o institucijama, pa hajde da spomenemo i finansijski CERT koji je osnovan prošle godine, samo ako nam radi mikrofon. Recite nam malo više o vašim aktivnostima, odgovornostima i rezultatima. Hvala na pozivu učesniku i organizatoru. Finansijski CERT je osnovan
prošle godine zvanično registrovana. Korene vuče iz 2014. kad su finansijske institucije, odnosno banki u ovom slučaju, shvatile da moraju se organizuju, jer sa druge strane je takođe neko vrlo organizovan i efikasan u svom poslu, mislim naravno na napadače, i na potrebu za razmenom informacija. To je neko seme, da kažemo, našeg biznisa i koji smo pokušavali da dogradimo i prosto pravljenjem platforme za razne informacija i podizanjem, da kažemo, sve više i više operacionalizacijom nekih poslova koje radimo. Na kraju, naravno, kad se i u državi napravila klima da se CERT uspostavi, da postoji mreža funkcionalnih CERT-ova, da postoji nacionalni CERT, mi smo shvatili da je vreme da se pridružimo tom toj ekipi i da probamo da uradimo najviše što možemo. Mi smo sad tu najmlađi CERT, naravno, ne hvalimo se, kapaciteti su nam takođe mali, ali imamo velike ambicije i imamo, da kažemo, značajan posao, jer jasno vam je da finansijske institucije su bile i bit će na meti napadača, a opet korisnici finansijskih usluga smo svi mi, znači svi građani Republike Srbije koji su manje više punoletni i imaju, da kažemo, neke finansijske servise u upotrebi, a i oni koji tek dolaze i oni su, da kažemo, ciljna grupa i sad njih treba zaštititi. I to su nam neka dva koloseka na kojima se krećemo. Jedan je da probamo između sebe da se zaštitimo prevashodnom razmenom informacija. I takođe smo uočili jedan dobar trend, da to je kad se udruži više institucija, moguće je, da kažemo, da taj servis i postane jeftiniji za te institucije. Pa pokušamo i na tu kartu da igramo, da kažemo, da centralizujemo neke servise da bi našim članovima omogućili pristup nekim servisima koje oni možda sami ne mogu da sebi priušte. Iako finansijske institucije deluju kao, da kažemo, bunar bez najćup, bez nali, ne, nije naravno tako, svi imaju neke budžete i limite, naročito manje finansijske institucije. Naš cilj je da ove godine proširimo, nakon prve godine zvaničnog rada finansijskog CERT-a, proširimo naš dijapazon delovanja kao ostalim finansijskim institucijama, znači okrećemo se ne samo bankama, nego i osiguravajućim kućama, i leasing kućama, i penzionim fondovima, i institucijama elektronskog novca, i elektronskim institucijama, znači generalno platnim institucijama. Znači imamo, da kažemo, cilj da obuhvatimo čitav finansijski sektor i da probamo da sad svi između sebe svesni da samo zajedno možemo više i da smo zajedno jači, to nam je, da kažemo, moto, da probamo da te podatke što pravovremenije i sa što kvalitetnijim podacima razmenimo, opet da bi podigli taj neki tu neku otpornost svih nas. Paralelno sa tim imamo taj zadatak, ono never ending story, a on je najteži, a to je edukacija finansijskih korisnika. I ona ide veoma teško, bez velikih investicija. Zašto? Zato što kanali koje mi koristimo, a to je website banaka, website finansijskog CERT-a, YouTube, LinkedIn, Facebook, you name it, dostižu i dolaze do malog broja korisnika, a nama je potrebna kampanja na, da kažemo, na RTS-u 1, prednevnik, da bi došli do onog broja korisnika. Nešto poput one kampanje Pametno i bezbedno, koju je ministarstvo započelo i koje je, da kažemo, svetli primer po meni. Tako nešto nam treba, gledajući kolege iz regiona, na primjer, Finansijski CERT Italije, sa kojim tesno sarađujemo, oni su zadnje godine, u prethodnih 12 meseci, imali 470 i nešto mini kampanja u Italiji usmerenih ka građanima korisnika finansijskih usluga, baš da bi došli do što većeg broja ljudi. E, to je ono što nama treba i ono gde ćemo raditi. Naravno, za to je potreban i budžet i partneri i značajan budžet prosto za tih par, izboriti se za tih par sekundi, ali mislimo da će tih par sekundi sigurno da da mnogo više efekta po korisnike finansijskih usluga nego sve ono što mi pišemo po forumima, sajtovima i kačemo na YouTube. Opet, sa druge strane, ako pričamo o tehnološkim rešenjima, ta razmena informacija, mreža CERT-ova, tu dosta polažemo nade da je razmena sa internet service providerima, pravovremena razmena podataka, pravljenje treće Intel baze, naše lokalne. To je ono na čemu, da kažemo, sa tih nekih zanimljivih projekata gde očekujemo takođe dosta pozitivnih i efekata. Ako ima neko u publici iz RTS-a, neka se obrati Darku, trebamo airtime. Ako se ima neko ko će finansira spot, ali može RTS, sve u redu. Pa vi radite sa bankama, novac je kod njih. Jeste, ali bankari, da kažemo, teško se... Da, su najveći štediše. Mora biznis plan da bude baš dobar. Pričali smo danas dosta o phishing kampanjama i verujem da smo svi mi primetili bar neke od njih, dosta se to širilo po LinkedInu, bar sam ja tamo najviše primetila kada krenu da stižu neki mailovi koji baš liče da dolaze od određene banke ili štedionice, da ne imenujem
o kome se radi. Koja je vaša uloga u tim situacijama kada primetite takve masovne kampanje gdje gomili građana stižu identični mailovi koji su vrlo uverljivi? Koja je vaša uloga tu? Kakva je procedura? Šta vi savjetujete tim institucijama da rade? Da li da komuniciraju sa korisnicima ili... Možete da imenujete slobodno, zato što ćete navesti sve banke. Prosto nema banke koja nije bila predmet phishing kampanje. Phishing kampanje su 365 dana godišnje. Prosto ispucavaju se ka svim email adresama koje su u Srbiji, jer su već odavno na prodaju na internetu. Možete kupiti 800.000 adresa građana Srbije za 20 evra. Mogli ste pre 10 godina, možete i sad. Možete i džabe da ih dobijete. Znači, nije problem to. Phishing kampanje idu. Naravno, da su one banke koje su veće, njihov logo se više zloupotrebljava, jer je prosto veća šansa da kad dobijete mail od banke u kojoj imate račun, kliknete. Ali, verujte, nemam procenat, ali značajan broj korisnika klikne i na mail kada dođe od banke u kojoj nema račun. A kaže, legle su ti pare. Valjda to, legle su ti pare, je dovoljno okidač za nekog da klikne na link, iako u toj banci nema račun. I mi smo toga apsolutno svesni. Mi pokušavamo da adresiramo problem na nivou iznad, gde mi možemo da pomognemo, a to je DMARC, DKIM, SPF, reverzni DNS. Dajte tu da sprečimo da taj mail ne dođe do našeg građanina, da uopšte ne prođe, da kažemo, ono gde ne bi trebalo da prođe. Zašto prolazi mail gde u mail from polju piše? I sad, ok, da adresiramo slabosti mail protokola iz 70 neke godine, naravno da nije savršen, postoje neki mehanizmi da taj protokol bude savršeniji, ali se ne koriste masovno. I tu pokušavamo na toj relaciji da nađemo rešenje koje će pomoći svima. Druga stvar je, naravno, kad dođe do toga, trudimo se da razvijemo taj duh transparentnosti. I banke, pogledajte malo delove obaveštenja, vrlo odgovorno da kažemo čim se desi takva kampanja, izađu na svoj sajt i kaže dobro, napad je tu. Tu je, dešava se to i to i obaveste svoje klijente. Mi isto na sajtu FinCerta, ali je naša posjećenost toliko mala da to stvarno ne daje nikakav efekat. Mislim, prosto građani ne vide naš sajt, ali, da kažemo, i taj kanal koristimo. Čak smo imali opciju da mi nešto saopštimo, a da banke onda distribuiraju građanima, ukoliko im je lakše da to ide iza loga FinCerta, da ne bi stvaralo neku negativnu reputaciju, jer je to bio, da kažemo, pre par godina problem. Da li banke da informišu građane ili ne. Sad već prosto moraju, nema smisla kada je kampanja u toku, mora da informišu. I to je nešto što je, da kažemo, ono, ongoing story. Eto, tako da na ta dva koloseka, jedan je odmah informiši građane, pošalji informaciju. Opet nemoj da šalješ mail, jer onda obasipaš, što svaki dan se dešava. Kad su velike kampanje, sigurno je obaveštenje na sajtu svake banke obavešteno, stavljeno. I naravno, mislim da je ovaj prvi način mnogo efikasniji ukoliko uspemo da sasečemo da 90% tih mailova do građana i ne dođe. Opet prevencija. Sjajno. Hvala na odgovor. Odličan primer kako certovi utiču na industriju i na institucije sa kojima najviše rade. Približavamo se polako kraju našeg termina, pa bih htjela se dotaknem jedne teme koja se dosta provlačila na poslednjim konferencijama i panelima na kojima sam učestvovala, a to je nedostatak kadra u cyber security-u. Pa sad ovdje imamo predstavnike iz raznih, kao što rekao, i oblasti i privrede i institucija. Šta je vaše mišljenje? Meni se lično čini da se situacija popravlja, sve više ljudi zainteresovano da pređe iz drugih struka u cyber security ili da se obrazuju u tom smeru. Šta vaše kompanije rade po tom pitanju? Da li se javlja neki volonter? Pa evo, mogu ja da se pohvalim da kompanija A1 stvarno ulaže u nove kadrove. U smislu, svake godine imamo studentsku praksu, a ove godine smo čak to pojačali sa Smart City IoT praksom, gde smo odabrali zaista 5 dobrih kandidata i čak jedan od njih se profilisao u cyber security domenu. Znači, to je jedan primjer, a naveo bih primjer da smo i podržavamo razne challenge. Evo, kolega tu, Viktor, je bio član tima koji je bio u Beču, dakle mi smo kao kompanija A1 bili sponsor tog European Cyber Security Challenge-a, a i u Srbiji smo podržali takmičenje praktično timova koji su se borili da urade što bolje. Praktično treba ići u korak sa hakerima, dakle ono što hakeri napreduju, tako da i mi moramo da ulažemo
u naše resurse u smislu ne samo edukacije, nego i praćenja šta taj softver može da uradi i da adekvatno reaguje na pretnje. Da, apsolutno je tačno da brzinom kojom hakeri stiču nova znanja i veštine ne može da prati neko formalno obrazovanje. Tako da ovakve investicije su definitivno značajne. Viktor je nešto hteo da dodao? Tako je. Znači, ajde, kao neki uvod svakako, kažem, ako pričamo o cyber security, ja sam malo dosadan, ja to stalno ponavljam, da problemi u cyber security su apsolutno humanog lika. Znači, tu ono, imamo dva velika problema. Znači, opet, ako govorimo o statistici napada koje mi vidimo, 85% napada je čovek je meta i čovek je najslabija karika koja se gađa. I tu pričamo, jel, i o security awareness koji treba popravljati. Sa druge strane, drugi problem humanog karaktera je nedostatak kadrova. I to jeste veliki problem. Ja nemam baš takav utisak da se nešto mnogo popravilo, ali svakako zaista imamo prilike da sada mnogo više pričamo o tome i da nešto radimo. Tako da pokrenuli smo zaista neke stvari. Čisto neke svetske statistike, ISC na kvadrat, udruženje koje se bavi cyber security, one svake godine izdaju report o security workforce gap, sad je pre mesec dana su izdali za 2022. godinu, i po njihovim rezultatima je porastao taj security gap, tako da je na globalnom nivou sada iznosi negde oko 3.400.000, dok je za Evropu ta brojka negde oko 317.000. Mislim, 317.000 cyber security stručnjaka je svakako ogromna brojka. Univerziteti, klasično obrazovanje, mi stvarno imamo jako dobre univerzitete, imali smo i Erasmus program za podizanje kapacitete, imamo cyber security smerove, ali bez obzira koliko su i dobri ti programi, to nije dovoljno da mi obrazujemo dovoljno cyber security kadrova, znači to moramo da uradimo mnogo ranije i da zainteresujemo isto još od dece od osnovne škole, srednje škole i tako dalje, i da se radi sa njima, i za sam uzrast srednje škole da postoje programi dodatnog rada. I tu bih sad ispričao o našem programu, kažem, ono, moja druga cipela koju nosim osim Unicom Telekoma, to je Fondacija mreža za cyber bezbednost, koja je sad preuzela od ove godine projekat Cyber Hero, koji je krenuo opet iz nekog Erasmus projekta. Projekat je krenuo s organizacijom nacionalnog takmičenja u cyber security, koji je ukupljio decu sa fakulteta. Ove godine smo napravili stvarno jedan veliki iskorak, tako da ovo godišnje takmičenje koje je bilo u dve faze, učestvovalo je negde malo više od 100 dece sa fakulteta i sa srednjih škola, i brojčano, kažem, 15 fakulteta u Srbiji je dalo studente za ovo takmičenje i 7 srednjih škola, i zaista smo onako to podigli na neki mnogo viši nivo, imali smo podršku raznih institucija. Sad, baš kako sam pogledao ovde kako svi sedimo, mogu da kažem, mislim, između ostalog, rezultat, ovo nije sad tamo ima neka fondacija pa neko nešto radi ili ja sad nešto radim, ovakve stvari da bi bilo uspešne mogu da se urade uspešno samo ako svi zajedno radimo. Tako da, kako kažemo, pogledam ovde, A1 je bio generalni sponsor koji je omogućio, i to između ostalog, ove godine smo prvi put imali tim, nacionalni tim Srbije koji je nastupao na evropskom takmičenju cyber security, a to je omogućio generalni sponsor, RATEL i nacionalni CERT, oni su strateški partneri već više godina i pomažu nam svakako u svim ovim organizacijama. RNIC nam je isto tako veoma, veoma bitan partner i sponsor, takođe i udruženje banaka, a i Siemens Energy koji je bio zlatni sponsor, a Sergej će nam biti sponsor sledeće godine, tako da to se tako da kažem da smo se, onaj drugi Sergej, tako da to smo se dogovorili.
Kažem, imamo jako dobre rezultate, sledeće godine će to uključiti i mnoge programe, znači nije samo takmičenje bitno, nego treba dodatni rad, da zainteresujemo decu i tako dalje, da se naprave čepteri po gradovima, nije Beograd jedini grad, imamo talentovanu decu, interesantno na samom našem nacionalnom takmičenju, drugopozicionirani tim je bio iz Niša, na primjer. Tako da, eto, to mogu bi da pričam još mnogo duže, ali da ostavim. E pa hvala, ovo je bilo vrlo optimistično za kraj panela. Daću šansu ostalim učesnicima ako možda žele da uskoče na ovo pitanje. Sergej, možda ima nešto da... Pa ja sam preostali predstavnik privrede koji nije učestvovao u tome. Sama činjenica da se svi znamo, to znači da je udruženje, da kažemo, broj ljudi koji se bavi kibernetičkom bezbednošću mali. I da. Kada sam se spremao za ovu diskusiju, obratio sam pažnju i postoji jedan, da kažemo, nacionalni indeks kibernetičke bezbednosti i to je jedna metodologija u Evropi, bavi se tom kibernetičkom bezbednošću i rangiranjem. Na globalnom nivou Srbija ima, na primjer, 19. mesto kad je, da kažemo, državni okvir u smislu zakona i legalnih dokumenata. I kotira se na visokom 19. mestu. Na 38. mestu se, na primjer, nalazi u smislu globalnog indeksa bezbednosti, u tom smislu koliko napada upada u smislu Srbiju i koliko iz Srbije ide napada na nekom drugom i koliko se toga brani. Ali ono što je tu karakteristično, na primjer, da smo ispod 50. mesta kada su u pitanju tehnički parametri, a to je, da kažemo, otpornost mreže i otpornost samih IKT sistema. Ono što je tu, kada se uđe u tu metodologiju, ono što se vidi van ovog dela pravne regulative, to je veoma jasno. Mi pratimo neki put ka Evropi i u tom smislu sva ta akta koje idu prate neke da kažemo, sporazume koji su već implementirani u planu za implementaciju samoj Evropskoj uniji. I tu je negde naša prednost u smislu tog pravnog okvira i taj pravni okvir jeste baza u tom smislu za neki dalji napredak naš, da kažemo, na nivou društva. Ono što su manjkovi u tom izveštu i što se vidi je varijanta u kojoj mi primećujemo da... nije moj telefon. U kome primećujemo, na primjer, tu se daje nedostatak radne snage, nedostatak edukacije kao manjkavost i smanjena mogućnost otpora ka upadima s polja. Znači, ja mogu da vam kažem da spoljnopolitički rizici koji se sad dešavaju u proteklih godinu dana umnogome učestvuju na kibernetičku bezbednost naše zemlje. I korisnika, odnosno privrednih društava koji se nalaze na teritoriji naše zemlje, a imaju veze sa nekim spoljnopolitičkim događajem. To je prva stvar. Druga stvar, sama činjenica kad govorimo o radnoj snazi. Znači, Nova Defense je trenutno, ovaj problem radne snage nije problem samo Srbije, da se razumemo. Mi smo u federaciji sa 8 drugih security operating centara na globalnom nivou, samo iz razloga zato što svaka dublja analiza više košta. Znači, kada vi kažete da ćemo se baviti edukacijom ljudi, to znači da ćemo mi oformiti u okviru nekog modela trogodišnje ili petogodišnje škole, neku edukaciju za te, da kažemo, potencijalno nove kiber, da kažemo, zaposlene u ovoj industriji, ali je činjenica da sad u ovom trenutku fakulteti, mi smo imali, prošli smo kroz tu celu edukaciju, do senior security analista postoji još, da kažemo, jedno vreme koje mora da protekne posle tog fakulteta. Jer taj fakultet, sem ako u svojoj, da kažemo, načinu edukacije ne uvede praksu, koja je, da kažemo, praksa na svakodnevnom nivou, mi onda u privredi moramo da preuzmemo tu praksu i da se bavimo tom edukacijom na takav način. To znači godine. U tom smislu, a ne mesece. Ja nisam, iskreno rečeno, bavim se i aj kažemo, dovoljno sam stručan da mogu kažem da okvir postoji, da implementirana sredstva obezbeđenja sistema postoje, da postoje rupe u okviru tog sistema, znači bilo gde, ne govorim samo da li je to država, da li je to infrastruktura, da li je to privredni subjekti, ali jednostavno ne postoji dovoljan broj ljudi. Mislim, činjenica je da ako nastavimo sa ovakvim događajima i u okviru oktobra i novembra i da ih malo intenziviramo, mi bi upoznali naše supruge, supruga, decu, jer nas nema više od, ne znam, 400, 500, možda ajde neka kažem da nas je i 600.
Ali ja mogu vam kažem iz jednog iskustva, ja sam, na žalost ili na sreću, ušao u neki, da kažemo, organizaciju koja je postojala kad je bilo u pitanju kreiranje clouda. Znači, mi svi sad znamo šta je cloud. Ta organizacija se zvala Eurocloud. Eurocloud je osnovan i bio je deo radne grupe koja je trebala da donese GDPR. Znači, to je prvi moment kad su inženjeri i advokati seli zajedno. U tom momentu mogu da vam kažem da je sedelo 35 ljudi u Srbiji, u Beogradu, na osnivačkoj skupštini i svi su rekli to je to, nema više. Znači, isto će biti i za kibernetičku bezbednost. Kibernetička bezbednost, sama činjenica, da mi svi govorimo cyber security, ja se trudim govorim kibernetička bezbednost, zato što smatram da sigurno naši termini mogu isto da nađu upotrebnu vrednost kada su i, da kažem, ovi novi termini koji se pojavljuju, je nova industrija, nova nauka za nas, nova pretnja za nas. I u tom smislu postoje ostrva, koje ja govorim u slobodnom, to su određeni cyber security centri koji postoje kod nas u državi, jer neki su, da kažemo, dovoljno zreli i ima nas, ali je činjenica da to nije dovoljno. Nije dovoljno zato što, prvo, sama ulaganja u cyber security moraju da budu mnogo veća. To znači da privreda mora da bude dovoljno jaka da bi odvajala budžete dovoljno da može da plaća takvu vrstu servisa ili da izgradi servis unutar sebe. A to je, da sad u ovom trenutku, nije svojstveno, nije da kažemo, moguće. I iz tog razloga, kogod od nas da se bavi, bavi se više inostranstvom nego Srbijom ili regionom čak. I to je jednostavno neka, potrebno je vreme da bi se to sve rešilo i da bi se, da kažemo, dovoljan broj ljudi našao. Takođe, moram da primetim da mi treba da zadržimo ljude koji završe fakultete sa određenim iznosom plata koje apsolutno odgovaraju evropskim iznosom plata. Samim tim činjenica treba da to u privrednom obliku mora da bude i zadovoljavajuća faktura ka krajnjem korisniku da bi mi tog čoveka zadržali ovde. Da ne bi otišao, na primjer, u inostranstvo gde je ta faktura mnogo veća i da je radni sat takvog čoveka mnogo plaćeniji. Mislim, uzmite u obzir da jedan konsultant za cyber security prično može veliku dnevnicu da uzme u inostranstvo u odnosu na Srbiju. Tako da sama ta činjenica, da, studenti će upisivati te fakultete, ali sa činjenicom da nauče neki nivo jezika C1 ili C2, nemački ili engleski ili francuski, i da tamo nađu uhlebljenje u Orange Network ili bilo kom, ne znam, kom drugom kompaniji. Tako da, treba tu još šticunga. I dalje veliki izazov. Darko? Ja bih čisto wrap-up, mada možda sam previše vremena uzao, ali čisto da diskusija o stanju sajber bezbednosti u Srbiji. Pa čisto u tom kontekstu, mislim da treba budemo mudri da predvidimo šta nas čeka. Ono sa nedostatkom kadra znamo definitivno da nas čeka. Odgovor industrije na to je uglavnom outsource i eksternalizacija, pa predat ćete nekom poslove. Tu se otvara novi rizik i to je nešto što takođe vidimo, taj supply chain risk management je nešto što nas čeka, što će u mnogome uticati na stanje cyber bezbednosti u Srbiji. Već sad vidimo, evo, iz nekih primjera iz poslednjih par nedelja vidimo slučajeve koji nisu retki ni u prethodnim godinama, to je da neko ko je preuzeo outsourcing velikog broja kompanija, a ima vrlo nisku cyber higijenu, otvara ogroman rizik, zato što svojim nečinjenjem kako treba izlaže, da kažemo sada, ne stotinu, nego hiljade entiteta, odnos potencijalno, rizicima. I da kažemo, ti cyber napadi se ostvaruju i kroz taj supply chain, da kažemo, mnoge kompanije bivaju ugrožene, a da nisu ni svesne šta im se desilo. Znači, ne svojom posljedicom, nego posljedicom ono koji im pruža uslugu na neadekvatan način. I, nažalost, najčešće postanu svesni tek nakon nekoliko godina. Da, mislim, ne kažem da nema ni direktnih napada, ali, da kažemo, ovde se stvaraju sada ti silosi koji, ako nisu dobro zaštićeni, pravi se, da kažemo, problem na nacionalnom nivou. I to je nešto što vidimo kao trend. Ono što vidimo kao trend je sve sofisticiraniji set napada ka krajnjem korisniku koji uopšte nije zaštićen. Kao što znamo, antivirus je odavno mrtav, većina phishing mailova i attachmenta koje dođe do korisnika finansijskih usluga na virus totalu su 0, 1, 2. Znači, nevidljivi za njega. Vidljivi za banku koja ima sandbox. Ali za klijenta nevidljivi. Znači, taj napad prolazi. Šta nas deli od uspeha operacije? To da li će onda klikne ili neće. Jasno je, će 1% uvijek da klikne. Na nama je da radimo da broj ljudi koji će da klikne bude što manji, i to je ta kampanja medijska koja mora da bude svakodnevna, nažalost, a nije popularno ko neka serija ili reality, pa teško je doći do medijskog prostora da bi to bilo svakodnevno. I naravno, razvijanje tih kapaciteta na nacionalnom nivou da bi
da bi podigli nivo, tu svakako država mora da preuzme jedan deo i da nametne, da kažemo, minimum. Cyber higijena mora da bude obavezna za sve da bi digli nivo bezbednosti u Srbiji. Evo, ja neću više da uzimam vreme. Htela da kažem da ponovim, ako ima neko iz RTS-a, neka se javi Darko. Ok, hvala vam svima na sjajnoj diskusiji. Da li nam je ostao koji minut za neko pitanje? Teško. Ako ima pitanje iz publike, samo dignite ruku. Nestrpljivi se cupkaju mi ovi sa sledećeg panela. Evo, Sloba je već uzeo. Sloba je uzeo mikrofon. Ja sam uzeo mikrofon, ali imam ja jedno pitanje. Da. Pošto je diskusija o stanju sajber bezbednosti, a svi dolazite iz različitih organizacija moje, imate taj pogled različit, pa me zanima onako da ocenite od 1 do 10. Znam da je nezahvalno, ali otprilike. Koliko smo spremni? Koliko je dobro ili loše, po vašem mišljenju? Ko sme da počne? Samo dignite broj, 5, 4, 3, mislim. Dobro, ja ću samo reći da je jako teško odgovoriti na takvo pitanje, ali opet ono šta je 1 i šta je 10. Ono što ja volim da budem uvek malo ovako optimističan u smislu toga da mi kad govorimo o ovim problemima koji se nama ovde dešavaju, ok, naravno ima mnogo razvijenih zemalja gde su ovakve stvari kud i kamo ozbiljnije rešene od kampanja i tako dalje, ali mislim da ipak nismo toliko grdni i da nismo toliko loši u odnosu na neku našu okolinu. Tako da smo spremni na sve. Nismo. Nisu ni ostali oko nas. Tako da ne znam koju bih ocenu dao, ali ajde da kažemo sedam. Ima nas sedmoro svako po jedno. Pa sedam. Da izvučemo prosek. Pa sedam je dosta visoko. Ja možda između 4 i 5. Znači, mlađa populacija, možda do 40-50 godina, je sigurno svesnija rizika i bolje reaguje na to. Mi imamo platformu Bezbedni klinci gde pokušavamo stariju populaciju da edukujemo koji su to sadržaji koje koriste mlađi, pre svega što se tiče socijalnih mreža, gaminga i tako dalje. Tako da u tom smislu podizanje svesti da pre svega ja vidim tu rizik za decu, dakle u budućnosti. I još jedan segment možda koji je karakterističan za nas kao operatora su IoT uređaji, odnosno postoji ta vrsta rizika, dakle uređaj koji se na različiti senzori, uređaj za praćenje vozila, fiskalne kase, razni vodomeri, strujomeri i tako dalje. Znači, to su isto potencijalni izvori, odnosno mogućnost da se poslovni korisnici, pa i fizička lica, budu izloženi pretnjama. Tako da između 4 i 5, ajde neka bude petica, da ne budem puno daleko od Viktora. Ovako, jako je teško dati ocenu, oceniti. Ako bih mogla da procenim na osnovu polaznika naših tehničkih obuka i na osnovu toga kojom brzinom su se snalazili i kojom brzinom su usvajali znanja i uzevši obzir da su scenarija vrlo komplikovana, da oslikavaju realne situacije, ja bih morala da dam visoku ocenu i da pohvalim sve one predstavnike lokalnih samouprava koji su bili na našim obukama. Ali isto tako, ako pogledam svakodnevni rad i prijave građana i koliko njih je, nažalost, naselo na prevare koje su aktuelne na platformama za elektronsku trgovinu, onda bih mogla da kažem da tu još ima prostora za edukaciju i tu će svakako CERT i na tom polju doprineti, jer mi pripremamo platformu za bezbedniji klik, gde pripremamo materijale koji će biti dostupni i građanima, tako da se nadam da ako se budemo sledeći put sreli, da ću moći da se pohvalim da i tih prijava ima sve manje. Pa, statistika, neka srednja ocena bi bila kao onaj vic u sarmi. Ja lično mislim da organizacije, država donekle, velike kompanije i tako dalje, vode računa prilično i to bi mogla da bude neka solidna ocena, to bi bilo meso. Jer prosto većina ima šta da izgubi. U stvari, većina je svesna da ima šta da izgubi. Jer firme to znaju. S druge strane, građani, fizička lica, privatno, ljudi ne vode toliko računa. Nisu svesni potencijalnog gubitka, oni su čist kupus, neprelazna ocena. Da ne biram brojeve, ali jedni bi prošli, drugi ne. Ok, sva sreća, ovo sam radio za kompanije, pomogu i za Srbiju. Znači, 1 do 10 pitanja, tako?
Da, to je skala. 1 do 10 skala. Pa, ajde ovako, znači, ako postoji pravna regulativa, okvir i svesnost, to je već, ajde kažemo, jedna trećina cele te skale. Druga trećina bi bila rizici, rezonovanje na osnovu toga, rad na tome i tako dalje. I ja iskreno rečeno pridružujem se ovoj nekoj oceni srednje vrednosti oko petice, iz razloga zato što najteži deo upravo predstoji, a to je između tih 5 i 10, da bi uopšte došli do te desetke, da budemo, da kažemo, saobrazni sa onim što cyber security, odnosno kibernetička bezbednost znači. I u tom smislu tu su najveće ulaganja, ali sad u ovom trenutku rekao bih 5. I postoji, da kažemo, vremenski okvir u kome neko sazreva, tako da u tom smislu nalazimo se u nekom vremensku dobu koji malo sporije kod nas ide, ali dobro. Neću dugo, onda koristit ću bankarsku terminologiju, ajde, pošto sam iz udruženja banaka. Znači, corporate sektor, ja bih dao 7. SMB, to je 5. Građani, nažalost, mislim da su najugroženiji, tu je 3 puna kapa i naravno finansijske institucije i internet service provideri 8, jer od toga im zavisi biznis. Tako da, eto, to bi bila neka moja gradacija, pa da kažemo 5. Pošto pominja na Sarma, znači krčka se, da. Krčka se još ovaj, dobro. Izvinjam se. Izvoli, Dunja. Htela sam se zahvalim svima na pažnji i da prepustim voditelju. Hvala. Može da aplauz.